Dragi prijatelji, evo nas ponovo u čudnoj priči i večeras ćemo obraditi jednu priču koja ne samo da je čudna, već i krajnje monstruozna i surova. 53-godišnji ZK iz Vranja uhapšen je jer je svoju emotivnu partnerku NS iz Pančeva držao nekoliko sati vezanu za krevet, a potom je sipao sonu kiselinu u oči. Žena je zbrinuta u Pančevačkoj bolnici. ZK se tereti za krivična dela, laka telesna povreda, izlaganje opasnosti i protivpravno lišenje slobode. 24. marta 2022. godine u urgentnom centru u Pančevu prijavila se Nada S. sa svojim prijateljem Zoranom Disićem. Imala je teške opekotine oka, kako je ona sama izjavila, greškom se polila sonom kiselinom tako što je nešto pokušala da očisti u svom kupatilu. I dok su oni radili prijem pacijentkinje, njen prijatelj Zoran Disić je jednostavno nestao iz prijemnog odeljenja i nije pokazao čak ni svoju ličnu kartu i tome slično. Pacijentkinja je primljena sa teškim opekotinama oka i zadržana je u bolnici na lečenju. Ko je u stvari Nada S? Nada S je ugledna domaćica iz Pančeva, stara 48 godina, bila je udata i ima 2 ćerke. Nada je bila omiljena prodavačica i bila je jako lepa žena. Svi ljudi koji su trgovali u tom diskontu prosto su je obožavali. Ona je imala neki problem u svom braku i u februaru ove godine ona se razvela od svog supruga, sa kojim ima, znači, 2 odrasle ćerke. Ona je taj razvod jako teško podnela. I to je pričala svojim prijateljicama i koleginicama s posla. Govorila je kako je to za nju možda bio najgori dan u životu. I ona je u tom trenutku patnje i emotivnog rastrojstva zapazila jednog simpatičnog muškarca koji je dolazio tu da trguje, a isti je inače bio građevinski radnik. I on je zapazio prelepu Nadu. Počeo je da daje komplimente, a normalno, kao i svaki muškarac, počeo je i da se udvara. Imao je lep rečnik udvaranja i malte ne u toj priči samo je falilo da počne da skida zvezde sa neba. Tako su govorile Nadine prijateljice, jer se ona njima to poveravala i hvalila se kako ima simpatičnog i pažljivog udvarača. Po njegovom predstavljanju, znači, on se zvao Zoran Disić iz Vladičinog Hana. Tako je rekao. Došao je da bi se ovde bavio građevinskim poslovima zato što u Vladičinom Hanu nema nikakvog drugog posla da radi. A inače, važio je za dobrog i vrednog majstora. Bio je veliki kavaljer. Kada bi došao, on bi častio ne samo Nadu, nego je častio nekim sokićima sve žene koje su se u tom trenutku nalazile u diskontu. I naravno, žene to vole i poštuju i znaju naravno i da nagrade lepim osmesima, a i da prihvate da izađu sa istim na piće, što je nažalost prihvatila i Nada. I tako je počelo njihovo jednomesečno zabavljanje. I u toku tog jednomesečnog zabavljanja, znači kada su počeli i izlasci po restoranima i kafanama, u toku jednog od tih izlazaka ona upoznaje svog novog dečka sa svojim rođakom i on upoznaje Zorana Disića. I ovaj čovek mu se na neki način dopao. Bio je simpatičan
i dobar za druženje. Takođe, upoznaje ga i sa svojim ćerkama. Ovaj simpatičan čovek se dopao i njima. Govorili su dobronamerno, dobro da je pronašla nekog da bi što lakše isplivala iz bračnog brodoloma. Međutim, ovaj čovek nije bio guma za spasavanje. On je bio njen kamen. A zašto? Posle nekoliko dana u posetu Nadi dolazi njen rođak, koji je u međuvremenu, znači, upoznao Zorana. I iz razgovora sa Nadom dolazi do saznanja da Zoran ne samo da ne dolazi više da je obilazi, nego je to veče kada je doveo misteriozno nestao. To su mu rekli i lekari. Ovaj rođak je odmah video da tu nešto ne štima u ovoj priči i izrazio je svoju sumnju. Na svoju ruku on je angažovao jednog dobrog privatnog detektiva, čije ime ja sada ne mogu da kažem, ali garantujem da je jedan od najboljih u Beogradu. Angažovao ga je sa ciljem da sazna sve o Zoranu Disiću. I detektiv je počeo da radi ono šta se u stvari od njega i tražilo. I saznao je da se Zoran zaista zove Zoran, da ima 53 godine, ali se ne preziva Disić i nije iz Vladičinog Hana. On se zove Zoran Kostić, star 53 godine i iz Vranja je. Takođe je dobio informaciju od privatnog detektiva da je ovaj čovek više puta osuđivan za nasilje nad ženama i za jedno ubistvo. I to ne bilo koga, nego svoje tašte. Tačnije, on je 2000. godine u Vranju upao u kuću svoje tašte, svezao za stolicu svoju suprugu Milenu Antonijević, a njenu majku nožem više puta izbo u predelu vrata i grudi. I nesrećnu ženu je na taj način ubio. Tačnije, ubio je gospođu Ružicu Antonijević, tada staru 53 godine. Njegova supruga, dok je trajala ova njegova orgija, uspela je nekako da se odveže i da krišom pobegne kroz prozor. Odmah je pozvala policiju i policija je stigla. Opkolila je kuću zato što je ovaj monstrum po prijavi svoje supruge imao kod sebe i pištolj. I policija je to znala. Na poziv policije da se preda, on je zapalio kuću i kada je video da ne može iz iste da pobegne, ispalio je sebi hitac u grudi. I nažalost preživeo. Policija je upala i spasila ga je da ne izgori u požaru koji je sam izazvao da bi uklonio tragove zločina i ubistva nad svojom taštom. Pošto ga je policija spasla, poslali su ga u zatvorsku bolnicu gde je operisan, a posle toga mu je suđeno. Zoran Kostić je za ovaj zločin po tadašnjem zakonu osuđen najstrože. Dobio je 15 godina zatvora. Istu vremensku kaznu izdržavao je u KPZ Niš. Posle 11 godina Zoran dobija vikend za dobro vladanje. I on dolazi kod svoje majke i očuha u selu Sekirija kod Vranja. I odmah posle nekoliko sati, iz samo njemu znanih razloga, možda zato što ga je u nekoj priči neko nečim uvredio, to sada ja ne znam, znači iz samo njemu znanih razloga uzima kuhinjski nož od 30 cm
odlazi u komšiluk i zadaje teške povrede, opasne po život. Zapravo, pokušao je da ubije svoje dve komšinice iz porodice Živković. Ranio je nožem majku i ćerku. Na sreću, one su preživele. Zatim, ovaj ludak pali dve kuće iz komšiluka i nekoliko senjaka. I kao pravi odmetnik beži u šumu. 10 dana se ovaj ludak skrivao u šumi i izbegavao je policijske potere. Dok je trajala ova potera za ovim ludakom, punih 10 dana meštani ne samo ovog sela, nego i okolnih nisu spavali mirno u svojim kućama. Čak šta više, oni su određivali i seoske straže, koje bi ih zaštitile od upada ovog odmetnika. Posle 10 dana on se sam predao policiji i oni su ga odveli u niški zatvor. Za ovaj zločin dobio je još 5 godina zatvora. Samim tim, on je trebao 2020. godine da izađe iz zatvora, odnosno da odsluži kaznu. Međutim, 2012. godine, po dolasku nove vlasti, raspisana je kolektivna amnestija za sve osuđenike i on je dobio 25% skraćenja. Izašao je iz zatvora 2016. godine. Po izlasku iz zatvora, ovaj čovek počinje da se bavi građevinskim poslovima. Trbuhom za kruhom, radeći kao zidar, dolazi u Beograd, pa na kraju i u Pančevo. I tu upoznaje nesrećnu Nadu, sa kojom je počeo emotivnu vezu. Sve ovo što sam ja sada vama rekao, detektiv je od reči do reči ispričao Nadinom rođaku. On je odmah otišao u bolnicu da obiđe svoju sestru i rekao je: Nado, ja sam saznao to i to. I sve ću to sada da prijavim policiji, jer sumnjam da ti nisi sama sebi nesretnim slučajem nanela opekotine očiju kiselinom, već mislim da te je on povredio. Kada je Nada čula ko je u stvari Zoran Disić, da se u stvari zove Zoran Kostić i da sada malte ne preti opasnost i njenim ćerkama između ostalog, a možda i čitavoj familiji, ona je odlučila da ispriča pravu istinu. Rekla je da u zadnjih 10 dana njihovog zabavljanja, tačnije negde oko 14. marta, počinju problemi. Zoran Kostić počinje da otkriva svoju pravu stranu. Postaje jako ljubomoran i počinje da joj prigovara i da je optužuje za flertovanje sa drugim muškarcima koji dolaze u diskont kao kupci. Koliko god da se Nada branila da to nije tako, on je bio sve uporniji. Čak su počele i prve batine. A govorio je: u slučaju da raskineš, ja ću silovati i ubiti tvoje ćerke. Nada je iz straha ovu torturu počela da trpi. I to se sve tako dešavalo do tog kobnog 24. marta. Zoran je nesrećnu Nadu svezao za krevet, a onda tako nemoćnu i vezanu počeo je da tuče kaišem. Posle odrađene torture batinama, počeo je da preti kako će joj uništiti lice, da ne bude više lepa ni za njega, a bogami ni za druge. I šta je on uradio? Otišao je do kupatila, uzeo je flašu sone kiseline, doneo i nesrećnoj ženi sipao po licu i oba oka.
Nada je počela da vrišti i od silnog bola se onesvestila. Monstrum je tada postao svestan šta je uradio. Odvezao je nesrećnu Nadu, odneo je do svog automobila i na putu ka bolnici ona se prosvestila. Onda joj je on održao lekciju. Rekao je, morat ćeš da kažeš da si se sama povredila tako što si htela da čistiš kupatilo i da je nesrećnim slučajem kiselina prsnula u tvoje oči. Ako ne budeš to rekla, ja ću silovati i ubiti tvoje ćerke. I sve ću to snimiti i objaviti na društvenim mrežama, da svi vide. Nesretna žena je, znači, iz straha i očaja prihvatila da ovo kaže. I ćutala je i krila pravu istinu, sve dok njen rođak nije uz pomoć privatnog detektiva saznao pravu istinu. I sve ono što je on saznao, to je prijavio i inspektorima policije. I oni su odmah počeli da tragaju za monstrumom, Zoranom Kostićem. I istog su lišili slobode u jednoj kafani u blizini naselja Krnjača u Beogradu. I priveli su ga u policijsku stanicu Pančevo, gde mu je određeno policijsko zadržavanje od 48 sati. I da razjasnimo, i ako je lišen slobode u Beogradu, isti je po službenoj dužnosti odveden za Pančevo kao mesto izvršenja krivičnog dela. Posle 48 sati ovaj zlikovac je predat javnom tužilaštvu. Tužilaštvu nije dao nikakvu izjavu, kao ni u policiji, čak šta više delovao je neuračunljiv. Tužioc je tražio da mu se odredi psihijatrijsko veštačenje, da bi se ustanovilo da li je ovaj čovek uopšte normalan. I on se sada nalazi na lekarskom veštačenju. Možda mu za ovo delo neće biti ni suđeno, jer možda će mu biti određena mera lečenja u bolnicu zatvorenog tipa. Ako se dokaže da je uračunljiv, bit će mu suđeno za 2 dela. Lišavanje slobode i za nanošenje teških telesnih povreda sa trajnim posledicama. Za to je inače predviđena kazna od 1 do 12 godina zatvora. Ja se nadam da će ovaj monstrum dobiti najstrožu kaznu. U ovoj priči hteo bih da pohvalim i njenog rođaka koji je sproveo sopstvenu istragu tako što je angažovao privatnog detektiva. Gospodine, svaka vam čast. Svi treba da se ugledaju na vas. Šta je zapravo najčudnije u ovoj priči? Drage dame, neka vam ovo bude pouka. Nemojte da ćutite i da trpite nečije maltretiranje. Ne daj Bože batine. Ovaj monstrum je unesrećio 5 žena. Ubio je svoju bivšu taštu, lišio slobode svoju bivšu ženu i ko zna koliko je puta dotad maltretirao. Ranio svoje 2 komšinice i na kraju bez vida ostavio nesrećnu Nadu. I ko zna koliko je ovaj monstrum možda unesrećio još žena, a da mi to ne znamo. Jer ovaj monstrum možda ima i svoje tajne. Pratit ćemo ovaj slučaj i obavestit ću vas na koliko je Zoran Kostić osuđen za ovaj zločin. Dragi prijatelji, pošaljite mi vaše komentare u vezi ovog slučaja, jer su mi jako bitni. Do sledeće čudne priče, ja vas pozdravljam.